konzola ili PC, nije bitno, igre je obezbedio Games. Ljudi, hvata me opasan hajp. Balkan Tube Fest samo što nije počeo, ali danas nećemo pričati o Balkan Tube Festu, iako ću snimiti veoma detaljan video na tu temu šta vas sve čeka sa strane PCX-a, a onda i u globalu na celom Balkan Tube Festu. Ovde sam danas da najavim jednu drugu stvar. Samo nedelju dana kasnije, odnosno 7 dana kasnije, nakon Balkan Tube Festa 8. i 9. oktobra u Comeback Areni održat će se CSGO World Cup, odnosno CSGO svetsko prvenstvo, ili ti svetsko prvenstvo u Counter-Strike-u. 8 najboljih timova. Najbolji igrači sveta će igrati na HP Omen X desktop mašinama i moći ćete se uveriti na samom eventu o kakvim se mašinama radi. Najbolje od svega što su karte besplatne i možete ih preuzeti lako ako budete pratili linkove iz opisa, odnosno Electronic Frag, Facebook i website. Tako, prava dole u opis i čitajte. Biće puno iznenađenja, giveaway-a, sponzora i slično, obavezno dođite, a doći ćemo i mi, ali neću ja, verovatno. Supruga samo što mi se nije porodila, možda će se desiti pre Balkan Tube Festa, možda će se desiti baš za vreme Balkan Tube Festa, i to će biti teško, možda će se desiti za CSGO World Cup, ne znam, ali ono što je najbitnije, CSGO World Cup će biti odličan i ako stvarno volite Counter, obavezno dođite. I ove godine, spektakl e-sporta u Beogradu. 8 najboljih svetskih timova u uzbudljivoj Counter-Strike pucačini za $100,000. Igra se na opakim Omen X HP računarima. Ko će izaći kao pobednik? Ko će biti svetski prvak? Saznaj 8. i 9. oktobra u Combank Areni. Poseti Electronic Frag Facebook za informacije o besplatnim kartama. Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB.